činjenica kako se vam neke situacije, znači posle one prijatne, dogovorili smo se da jutro smo stavili popolu se dešavalo, jer je situacija na Timo koja posebno trgovačko rutino bila jako kritična. Na sreću nije došlo do ozbiljnijeg izlivanja same reke i jutro je koliko smo čuli na samom sastanku, podupo se korito i za sada je pod kontrolom. Bilo je nekoliko poziva i, da kažem, mobila za Katerina u toku noći. Uglavnom se odnosi na područje Ravne, gde je došlo do prekida saobraćaja u jednom delu puta i Donje Zunjiće potrkanje, gde takođe ima problema na putu. Ono što mene najviše brine, to je prekid vodosnabdevanja banja u Milićevu, koji traje još od juče. I u međuvremenu je isključena i pumpna stanica u Vasilju, jer je bilo opasnosti da zbog velike vode dođe do iskapanja električne energije, što bi naravno izazvalo sveće štete. Tako da je tu prekid, a radi se intenzivno u Milićevu i u tom delu kod Jelašnice da se vodosnabdevanje dovede u ispravno stanje. Čuli smo od direktora Standarda da je bilo jako kritično u samom Sinjem Viru, ali na sreću nije prevršena ona mera i ona kota koja dovozi u opasnost vodosnabdevanja u Knjažicu, tako da smo mirni, s obzirom da se predviđa i prestanak padavina, nadam se da neće biti ozbiljnijih situacija. Naravno, dežurne službe koje smo i sinoć objavili i dalje su tu, bit će cele noći, bit će i sutra ponovo štab, tako da ćemo imati nove informacije, a naravno u slučaju potrebe sastaće se i pre toga. To je ono što se mi trudimo da ipak u ovoj situaciji budemo koliko toliko na usluzi građana.